Jo, samo kazna. Samo vi uživajte. Mali i veliki. Mali i veliki jedan. To je gledano i to je ono... Doći. Isprće mi ovo iz džepova, stavim mi kod tebe. I nikom ne daj ti. Gdje pisa? Znači pisa kolopu za ovu. Hvala svim dobrim zadrugarima. Samo je... Ne znam šta piše ovo mi. Vjerovatno Mihiću samo jako do kraja. Ali vođa je... Janjuš.